Dobro, kad smo već kod Instagrama i društvenih mreža, imali smo jedan rat na društvenoj mreži, sad skoro. Seksi rat. Nije Ukrajina, nemoj da brineš. Znači, to nije seks. Mala briga. Mala briga, baš mala briga. Biljana Srbljanović dobro. Je započela rat protiv Pavla Grbovića. Ne znam zašto. Kako bi ona odbranila čast vreme, Mike Manojlovića? Da, ona već neko vreme ratuje protiv tog PSG para. Ne voli te para. Pavle i njegove kako verenice. Kako ga zove? Pavle Ubrus. Pavle Ubrus i Nina, baš sam to našla. Ima i nadimke pogrdne za njih. Naravno, pa to je dosta interesantno s obzirom na to da ona prva skače da brani, ne znam, i žene koje ljudi, ne znam, šejmuju zbog nekih golišavih slika i svega. Da, evo, Pavle Ubrus i njegova verenica Nina Golden Goose. Čekajte, moram da samo objasnimo. Golden Goose? Goose. Golden Goose je šta? Piće ili ne, marka? Guska. Golden Goose. A, jeste, da. Piće, votka. Aha, okay. Ali moram da objasnimo za ljude koji nisu ispratili priču šta se desilo. Ajde. Moram ja da objasnim. E, ovako, znači. Hoćeš da i meni objasniš. Želimo da čujemo. Dakle, Biljana Srbljanović je objavila provokativnu fotografiju Pavla Grbovića. Ali zašto? Moramo da se vratimo korak unazad. Miki Manojlović je gostovao u emisiji kod Nataše Miljković. Persona non grata. I afirmativno pričao o Vučiću. Naravno. Onda je kao reakciju na to Pavle Grbović šta napisao? Napisao je ne znam kakav intelektualac za Mike Manojlovića i još par nekih kvalifikacija na njegov račun i kao otprilike nije baš pohvalan bio tweet. Dobro. I na to je reagovala Biljana Srbljanović. A sad mi nije jasno, zašto je ona objavila Pavlovu golu fotografiju kao adekvatnu reakciju na to? Zato što po njoj, po tom njenom statusu, neko ko se slika tako nema moralno pravo da kaže za Mikija Manojlovića. A mene zanima odakle njoj Pavlova gola fotografija. Pa to je, ima dosta pitanja tu. Ako je Pavle njoj slao... Ne znam, ali zašto ja nemam Pavlovu golu sliku? Ili ti imaš Pavlovu golu sliku? Bože, svašta. Pa to ti kažem, znači nemaju. Nije go do kraja, to je svima do... Pa poprilično ovde se vidi da je go. Nema čega. Baš sam analizirala. Ja da ovako je neka ženska objavila sliku, bilo bi slikala se gola. Možda ona hoće njemu dopropasti njegovu vezu, jer sad možda... Krenem da ti se usrem u život. Sad i njegova vernica mora da ga pita ako to nije nju... Kome si se sliku? Kome si slavi kaci ova slava? Kome si ti pokazao i ovde kao... Da li je ovo pre 2-3 godine ili pre 2-3 meseca? Moguće da je njoj slao ovoj verenici i da je ona to objavila, a da je Biljana Srbljanović... Ili je kao, kao Prokić ima tu odbranu, ja sam to greškom poslao. Slučajno je... Sent to all. Da. Ali dobro, čekaj, zašto, znači, zašto gola slika? Ja to ne mogu da razumem. Pa zato što kad objaviš obučenog Pavla Grbovića, šta ćeš da radiš s tim? Pa ne, zato što ona kaže, ona je htela ovime da predstavi da je kao, kako ovakav čovek koji se slika može da kaže za Mike Manojlovića da je nemušt i nedostojan intelekt. Da, ali ja ne znam, izgleda dobro. Ja ne znam od kad je to postalo nemoralno da se slikaš go. Ne, moraš da imaš trbušnjake. Da, ne možeš se slikaš go ako nemaš trbušnjaka. Ali mene... A ovde ne znam. Ne. Se malo razočaralo Pavla Grbovića, jeli? Užasno mi je neprijatno što ovoliko dugo gledamo Pavla Grbovića. Pa dobro, ti to objasni njegovoj devojci. To je i htela Biljana da postigne da ti gledaš u tu sliku sada i... A Biljana se nameračila na PSG zato što su kao sad on, Pavle i Nina, dva poslanika, predstavnika te stranke, kao više nema nikog drugog, jeli? Pa joj i to smeta. Ne znam da li su oni jedini ili da li je Pavle poslanika, da li Nina u Gradskoj, ne znam tačno koja je na kojoj listi. Ona ima istorijat sa PSG od kad je tu bio Sergej. Ja mislim da je to. Samo Pavle je nasledio Sergeja i nasledio je i... Kaže, narodni poslanik Pavle Ubrus, drugarice i drugovi, njega ste izabrali. Samostalno i u četiri ruke vode celu jednu opozicijnu stranku. Vi ste svi poludeli, ja nemam drugog obišta. Ma ne, okej da ona bude protiv Pavla Grbovića i da se ne sviđa njegova politika, ali meni čudno je... Čudno šejmovanje, pogotovo što je ona nekako mi deluje kao prva osoba sad da neki muškarci izvuku neku seksi fotografiju, neke političke kažu, a vidi ovo, ona će da vodi zemlju, vidi je tu se gola slika. Čekaj, ali... Ona bi prva nju branila, što je okej da brani, to je zaista... Naravno, i to je sporno jako, a mislim, ako ćemo tako da gledamo, ono, ja mislim, 10% tih manjih opozicionih stranaka ima fazon dvoje ljudi koji će da učestvuju u bilo čemu. Kako je to samo PSG problem, a ovi ostali nisu? Kao, zašto ne prozivaš ne znam,
Šešelja zbog takvih stvari, pošto kao je... Ti vidiš to, samo Šešelja. To je ono, niko ne želi da vidi Šešelja. Peđa Marković je imao, Peđa Marković iz SPS-a, ali imao je dobru neku teoriju kako treba glasiti kad glasaš za stranku gde možeš da navedeš trećeg člana, kako da, se zove, da znaš ko je treći član. Jer kao Sergej. Svako zna jednog dvoje, da, da. Znaš šta, ja sad nešto razmišljam, jeste bez veze i da Pavle nazove Mikija Manojlovića nemuštim i nedostojnim intelektualcem zbog toga što je za Aleksandra Vučića. Mislim, ja se ne slažem sa time što je sa njim, ali ne mogu da kažem da nije intelektualac i da nije umetnik koji je ostvario neke zapažene uloge u filmu i u pozorištu. On lepo priča isto. Pa mislim da. Kao. Pa i dobar je glumac, mislim, sad ne možemo kažem, nije to on je Rasko Janković ili ti neki koji se pojavili nijotkuda sad absolutno sa Vučićem. Šta hoćeš da kažeš? Šta fali Rasku? Ima oni veliki hit, sećate pesme, ti si bila male, sećaš? Biću tata. Biću tata, panika me hvata, biću tata iz Nehata. Tata iz Nehata. Imala sam sreću u životu da sam propustila to. Ima, ali tu ima, jedan, tu ima jedan antologijski stih u toj pesmi, kada počnem da se sladim, zaboravim da vadim. to je na više nivoa Slevita pesma. Da, okay, okay. Ima poruku. Takav neki lik kad se nijotkuda pojavi, kao okej, okay, kao koji očigledno, sad rasko. Očigledno nećeš biti glumac ako ne podržavaš nekoga. Da, da. Ali Miki Manojlović će biti glumac i dalje. Mislim da će Miki Manojlović da, biti glumac i dalje. I bez Vučića. Biti glumac. Doduše, na primjer, ne mislim da će možda Bule Goncić da bude upravnik pozorišta i posle Vučića. Neće. A šta je dobio Miki? E, pa ne znam. Nešto je, je li dobio nešto? Ma dobit će nešto sigurno, ali to što radi, mislim, Miki Manojlović ima pravo da podržava Vučića. Ma ima svako pravo da ima podržava. Ima i pravo Pavle da njega da šemuje zbog toga. Ne, ali ne mislim da je, izvini, tu se ne slažem, ne mislim da ima pravo da kaže da je ovaj nemušt i, kako je rekao, nedostojen intelektualac. Ne, mislim da je glup je način što je to, da. Ima pravo da njemu to smeta, ali glupo se izrazio. Ima prava i Biljana da objavi ne, fotku. Ne, apsolutno nema pravo. Što? Zato što nije se Miki skino go, pa je sad ona okačila Pavla golog zato što se on priča Mikiju kako nema pravo da se skine gol. Kapiraš što hoću ti kažem? Znači nije... Sad Pavle ima pravo da objavi sliku Biljaninu golu. Uf. Apsolutno nema i ne treba to ima, da ima. Ima, zato što moraš uvijek da pojačaš za jedan stepen. Ne, ne možemo tako u takvom svetu živjeti, to je haos. Znači... To je spirala nasilja. Je... Spirala golotinje. Spirala golotinje, da. Znači, da. Mislim da su ovde svi krivi. A možemo tako da zaključimo. Da li smo i mi krivi što komentarišemo sad ovo? Najbolje bi bilo da se njih troje nađu da se svi zajedno slikaju goli. Mi znači, možemo da komentarišemo ovo jer ništa nećemo promeniti. Biljana podhitno da prekine ostrašćeno da komentariše na Facebooku. Misliš da sluša ovaj podcast? Pa mislim da da, ali mislim da će da. Ovaj deo čuti. Pa ali, mislim stvarno da ste provalili to. Ne, meni to. Je samo sporno to što... Budi protiv Pavla Grbovića, ali da ga šemo što je se slikao provokativno da, i to slao nekoj devojci, da ga vređaš, da kažeš da on nije dostojen zato što je bez majice na nekoj slici, taj deo stvarno, to je, ja se sećam koliko ljudi je, čak i su i meni slali neku inbox, bila je neka fotografija Irene Vujović, ministarke današnje, koja je tad bila predsjednica opštine Savski Venac, pa se pojavila neka njena onako malo provokativnija fotografija i kao, evo vidi ovu, pa kao, okej, okay, šta sad, jel budi, to što je ona na slici razgolićena znači da je automatski zbog toga ona nije dostojna. Da. Treba slažim biti dostojanstven. Mislim, ona je prva bila kad su Dariju Kisić napadali zbog fizičkog izgleda, ona je prva skakala i branila je, iako ti napadi su, mislim, isto su bili besmisleni. Iako ali, Darija izgleda top. Ali niko nije objavio njenu golu sliku. Mislim, najgore što su objavili o njoj... šta je sa sporom? Ne komentarišemo to. Najgore što su on je rekao Dariji... da bi rekao svakoj devojci na izboru za mis da je prelepa. To sam ga pustila, ajde, ali ovo ne može. Ne, izvini. Najgore što su Dari objavili je ona fotka iz frizerskog salona. Gde nije baš top. Gde nije baš top, ali Biljana je bila tu prva i najgrlatija da brani Dari od takvih stvari, a sada radi mnogo goru stvar prema a to, toga. Ako ti je najveći problem sa nekim političarom ili političarkom to što je na nekoj slici ono, razgolićen, to je kao kad neko ono, Zanu Brnabić, kao čale, ako ti je to najveći problem, da, pa mislim, onda nema problem. Tako i ovo, znači napadaj Pavla ako ti se ne sviđa njegova politika, ali da ga sad šemuješ jer se kao tako sliko daj molim te. Nema zakona, nema zakona protiv toga. Ona sme da objavi njegovu sliku kako god hoće. To ti je i on njenu sada. Ja očekujem. Ti se nadaš. Ja ne podržavam spiralu nasilja. Ali nije ovo nasilje, jeste, ovo je neko... Golotinja. Ne može to spirala da se radi. Golotinje. Spirala golotinje, a ne. Golotinje je šta? Lepa. Ne, to je okej. Okay. Pa kako nije čoveče da nije lepa, ljudi bi se rađali obučeni.
Podržavam, ne razumijem, ali podržavam. Jel, čekaj, sljedeći podcast vodimo gole, to će da kažete. Ne, idemo teretanu pod hitno. Ja sve ovo je neprirodno. Samo hoću da kažem da treba da nas je baš briga i za Pavla i za Biljanu i da mi tu ništa ne možemo da uradimo i neka to nekako cveta, neka se i dalje ovaj, širi i daje nama materijal da pričamo o tome. A pričanjem o tome ništa nećemo promeniti. Ti sad zoveš ono naše gledalce da šalju gole fotografije političara koje nemoj, imaju. Nemoj, molim te. Ali ako može bez Šešelja samo, ako neko to ima, ne mora da nam šalje. Ma nemoj da pozivaš ljude da nam šalju gole ne, fotografije. Ne, pitam da li Viktor to je, pitam, postavljam pitanje. Da, on je samo pitao. Da, pozivam. Da, šaljite Viktoru. Pa ne, ali šta, nije protivzakonito. Nije protivzakonito, oni su... Mislim da... A ček, izvini, ako je on to muvao neku devojku pre par godina... On je javna ličnost. A da, ali mi čekaj. Imamo pravo da vidimo celog Pavla Grbovića. Ma ja ne želim ne da gledam pola. Celog Pavla Grbovića. Zašto i, smo uskraćeni? Šta, ispod peškira, što sad ne znam, pa ne. I celu Biljanu Srbljanović i zašto da ne, ajde da vidimo sve. A ček, i sad neko... Neka padnu peškiri, pa da kažemo što se kaže. Kad vidimo sve, onda će prestati sa a tim. A šta ako sad neko pošalje tvoju golu fotografiju nekom? Ja nisam javna ličnost. Kako nisi? Dražić bi rekao da je on polujavna. Ti si polujavno ličus, kako znači, nisi? Znači, može do ovde samo. Polu. Polu go. Ja uopšte ne želim da zalazim ali na ovo. Ali donja polovina. Samo donja polovina, ono, košulju ne skidam. Zamisli, vole si kao ovako stoji na sjenu. Da, kao paja patak. Okej. Okay. Kad smo kod glupih izjava, da nastavimo sa Tadićem, na primjer. Može. Šta je rekao Bota? Nakon decenije magle, konačno se u opoziciji sve jasnije videlo. Prikazalo mu se. Da, konačno se sve jasnije videlo da nisi uspio 3% da namakneš u Beogradu. Oni dalje, kao tu nešto... Čekaj, 3% u Beogradu, znači ne nivo u Srbiji. A još to nije mogao 3% u Beogradu, nego i posle novim ponovljenim nije mogao još 1800 glasova, znači tačno se znalo u glas koliko mu treba. A mnogo se ljuti i mnogo je nekako on i dalje kao se ponaša kao neki autoritet. Ali ne znam na osnovu čega, mene to zbunjuje. Pa i ti bi bila ljuta da si bila predsjednik i sad ne možeš 3%. I sad nisi. Bilo bi užasno ljuta. Ja bih onda bila ljuta samo, ali on je... ljut, ogorčena bi bila. Ljut je na nas jer nismo glasali za njega kao što smo glasali pre 20 godina, koliko već prošlo. Da, ali on se sve vrijeme ponaša kao neki profesor. 20 godina. Ponaša se kao bivši predsjednik. Pa čekaj, 2004. Kao neki mislim, autoritet, kao neki ono on čovjek. On je bukvalno u fazonu ljudi, ali ja sam bio predsjednik. Ja vi se, sad ćete da je, kad je bila izborna noć, da je on imao izjavu da podhitno treba da sednemo kao da razgovaramo, analiziramo rezultate. Jedan on je prošao, mislim, što da... Da, ođe, čuješ analizu i 1,6% u Srbiji si uzeo, to je kraj analize. Treba ona. Da razgovaramo o osjećanjima. Da. Ne samo ovaj što se ljuti, nego ja sam a shvatio... A ko se ljuti? Morala sam to kažem, izvinite. Oh yeah. Odlično. Oh. Ne samo što se ljuti, nego zbog njega zapravo opozicija nije pobedila u Beogradu. Na kraju tako je ispalo. Da je on išao uz neki drugi blok, lupam sa da. Koji god hoćeš, prešli bi, imali bi više poslanika nego... A mislim da čak i tad ne bi, čini mi se. Bi, zato što svi ovi koji su... Da, ovih 2,8% da su dodali Đilasu ili ne znam, da. Ne dajemo Beograd. Pa da. Da, onda bi bilo mesto za ono klackalicu, za pregovaranje. Da, bilo bi. Znači, ali baš njegova politika potpuno odgovara svim drugim politikama opozicije. Mogao je bukvalno bilo gde, mogao je uz moramo da ide. Mogao je da ide uz... Ali ovo je samo jedan u nizu gluposti. Sećate se kako je on izašao iz Demokratske stranke pre nekih izbora, pre ne znam koliko, 7-8 godina, pa je oformio svoju stranku bukvalno mesec dana pre izbora. Da, jeste. Deluje kao da Tadić nije dobar političar. Ili dobar drug. Malo ima problem s egom. I bukvalno neki put deluje kao da sad on radi za Vučića. Pa, sve ukazuje na to. Pa ljudi. Možda nemaju deal, ali ovo sad pogoduje Vučiću. Možda u stvari sledeći sastanak nije Boško Vučić, nego Boris Vučić. Aha, on kao koji ima... A šta da mu ponudi on? Nema ništa da mu ponudi. Može samo da uđe u koaliciju sa Vučićem. Kao Vuk Drašković, kao evo ja i mojih ono 7 glasača sad smo... Najgori sastanak ikada. Ja, on će da sve što ima. A, kao da ponudi da ako hoće on bude predsjednik umjesto Vučića. Pa...
Šta, da. Ako vam fali čovjek za predsjednika, znam jednog. Ili hoće kupiš moj Twitter profil. Ne, ovo je, da, ovo je bukvalno sada, kako bih rekao, vreme da proda Twitter profil i da se povuče, da okači kravatu. To je problem, mislim da je Veljko Lalić imao jednu dobru kolumnu pre mnogo godina. Koliko je problem, a to će tek imati Vučić, ako ne bude vladao doživotno, kada si na tako visokoj funkciji, a nisi još uvek matori. Kad padneš na te funkcije, a ti si dalje ono držeći. Dobro da reći. Šta da radiš u životu? A, misliš kao imaš dosta slobodnog vremena. Pa to tipa da padneš sa vlasti sa 70 godina, ok, sad sam u penziji sam i to je to, ali ako padneš sa vlasti, ja još uvek si u fazonu, ali to sam ja i dalje kidam, e, to je baš nezgodno. Pa jesam, na primjer, ja sam se baš pitala, dobro, doduše nije bio na vlasti, ali šta radi posle tipa ovaj Janković? Koji je Janković? Ovaj Vladeta ili? Ovaj, Saša. Saša. Šta radi? Čime se on bavi sad? Po nešto, neki konsultant za nešto. Da, konsultant. Uplaći ljudi na Patreonu da ga podrže. Konsultant, šmonsultant, mislim, šta to? Ne, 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 sigurno... Mislim da zarađuje više od nas, mislim da ne moramo da ga sažaljevamo. Sa Patreona? Da, sažaljevamo ga, ali... Vidi ti, ono, molim te nju, ismeo konsultanta kao ovaj guru je okej. Okay. Jankara na motoru ide po svetu. Ja, ali guru je isto vrsta, neka vrsta ali, konsultanta. Sed, da, sed Jankara, konsultanta za dušu. Sed Jankara bi bio okej okay naziv, pošto on je imao oni neki tweet kad je bio... Kako ste se kad je bio samo za tu temu da bi se... Mi smo kanali, bukvalno u trenutku. Sed Jankara. Sed Jankara imao i tweet kad je bio zgrčen u hotelu u Beču, ležao na podu, šta već, tako da to je već početak. Sed Jankara mi se jako sviđa. Moram da priznam da ne bi se nikad setio Jankare da nisi pomenula sada. Pa ja sam se pitala zato što je baš kao bio poleteo, ono, jako i kako sad, šta da vam da dragi? Kad smo kod toga, gde je Beli? U Mladenovcima kafić. Ma ne, to si izmislila sad, to si zapamtila pogrešno, on je imao u Beogradu kafić. A ja mislim da ima u Mladenovcu. A, ima neki band, čini mi se, neki hardcore ili tako nešto. Dobro, znači ipak i dalje ovaj, kako ima neku ali platu. Ali dobro, radi nešto konkretno. Jeste, ali on je mnogo mlad i on je stvarno mogao da se ono izmisli i da ide dalje. A misliš kao ono, jak je, može neke fizičke poslove. Upiše postove, Megatrend on ili šta god. Da, da, idu u teretanu. Ja mislim Tadić upiše Megatrend, ne ide. Ne, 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 Tadić posle ovoga, ako ne izađe sada i ne kaže ljudi ja ode u penziju, ja stvarno... E, ali da, ja ne kapiram to stvarno, mislim, on bukvalno sad može da radi šta god. A šta, on ima, šta, on ima šta? Kao predsjedničku... Kao konsultant. On ima, ja mislim, tu predsjedničku, ne znam šta je... Mala je ovo zemlja za toliko konsultanata. To je tačno, da. On ima, ja mislim, i prevoz kao predsjednik. Imaš doživotno, imaš bus plus. Opa, eto motivacija se kandiduje. Brate, može se voziš ono samo po Beogradu do besvesti. Ima, ima sigurno i neke te povlastice, ima i da. Parking mesto ima. I otključene kanale na SBB, u bukvalno sve imaš. Nemojte kao što to grafi, brate, kandidat će se za predsjednika samo da bi dobio doživotno parking mesto. Parking mesto imaš doživotno, meni je to suludo. To je... A bilo gde u gradu sam, ili samo to da se prijavlja? Ovo si se izmislio. Nisam. Eno, ovaj Koštunica živi tamo blizu mene. Ali on plaća to svakog meseca. Ne plaća, uvek mu je stavljen onaj, kako se zove, ono ima levak da... onaj, nije levak nego ono. Prouglić. Prouglić, onaj kao da ne smeš tu da se parkiraš, a to je regularno parking mesto, samo stoji znak pored. Piše ne parkiraj, iznabadaću te, Voja Koštunica. Ne, Voja Koštunica ne bi mogao niko da iznabada, on je legalista, nego ima ovaj, piše kao za službeno vozilo, ali to je, svi znamo da je to njegovo vozilo. I ima, ja mislim da ima i vozača. Do kraja života ja imaš vozača. Ja sam ga video pred mesec, dva dana, baš sam vozio tu francuskom i on je prelazio ulicu i mnogo mi je nekako tužno delo, baš je ostario. Pa dobro, ima čovjek godine. Jeste, ali znaš, nekako, imao sam nekako ranije prema njemu, kao on je zajebo ovo, da je ovo radio, bilo bi drugačije. A misliš, zaboravio si mu nedela. Sad kad ga vidim, potpuno nekako vidiš nekog tako dekicu koji prelazi u ulicu, nesigurno, uopšte nemam taj neki bes i neko razočaranje, kao vidiš nekog dekicu. Ja baš, moram da kažem, nekako imam... sam ga iznabadao. Ja sam isto bio ljut na njega što je sve zajebo, sve stvari koje je zajebo, a sad imam neki respekt prema njemu, zato što ga vidim često kako sa pijace ide sa kesama i nema obezbeđenja, nema ništa i to mi je okej za predsjednika da tako živi. Bivšeg predsjednika. Bivšeg predsjednika da tako živi. Skroz... Mislim da Vučić neće ići na pijacu sam da kupuje nešto. On mi ne deluje kao takav lik, on deluje kao neko ko mora da ostane zabeležen u istoriji
Plus, ne verujem da će moći tako da ide do pijace. Mnogi ljudi ga mrze. Koštunicu ne mrze ljudi. On je kao bio okej. Okay. Samo je zajebo neke malo stvari, ali nije... Ali nije zajebo Vučić zajebo. Nije zajebo Vučić zajebo, a ovo je baš zajebo. I mnogi ljudi ga mrze. Kapiram da neće moći da ide bez obezbeđenja. Da li Tadić ide ono, u samoposlugu na pijacu? Što, kako on provodi dane? Ja sam već 10 godina pitam. Ja sam Lutovca videla na Vračaru, ide na pijacu. I prepoznala si ga. Da, pa. Pa dobro, Lutovac, ali pričamo o bivšim predsjednicima. Dobro, izvini što sam malo skrenula s teme, samo sam rekla koga sam videla. Pa dobro, nije sad ovo ko je koga vidio, mislim. Ajde, ajde, ja ovaj. Ajde, koga si ti vidio? Neko bi rekao najbolje posao na svijetu. Pa zar nije? Realno? Ne, jesu. Zato ne pričuš terapeutkinji svaki put. Mene zanima, samo se vratim na Koštunicu, šta vozi? Jel si vidio njegov auto? Šta mu je Koštunomobil? Koštunomobil? Mislim da ne vozi on, mislim da ga vozi, a, mislim da je neka ona Škoda. Škoda. Nešto, bila je priča ranije kao da vozi Juga i tako nešto, to je bilo pred izbore. Dobro, te službene su sve Škode. Da, ali ja mislim da on ne kreće se mnogo, on uglavnom ide peške. Aha. Da, pa kad živi u krugu dvojke. Pa to ti kažem, to je najbolje mesto za život. Uh-huh. Tu je, ne znam da li ste znali, tu je pobedila koalicija Moramo. Wow. jedina ulica ono, moramo u celoj Srbiji. Znate ono ulicu je pa parne brojeve, pa tu... moramo da osvojimo ulicu gde živi Koštunica. I sad mu pevaju ispod da prozora. Preimenujemo. Svako večer mu pevaju ono njihovu pesmu. Ne, ja ne znam, ljudi često ismevaju nas iz kruga dvojke. A ne znaš zašto uopšte? Mi super živimo. Ja moram da kažem, baš, ja bih volao kad bi se svi tu doselili, da svi lepo živimo. Ako da, neće sad baš ljudi kao da njihovo mesto postane krug ali dvojke. Ali onda bi bilo ono kao u Vojvodini, imao bi one priče ko je tu starosedelac, ko je dođe još, ko je sad kolonista, znaš, tako da bi onda... Ako to je bi mala sad... cena da se plati da svi bolje živimo. Mm-hmm. Da svi živimo kao u krugu dvojke. To bi bio dobar slogan. Da, to bi bilo dobro, da. Da. Kako bi osvojili posto glasa? Ne, ali zašto? Pazi, gledajte logično. Možda bi bilo iznenađenje na izboru. Gledajte logički. A Dule Nedeljković vam je lice kampanje? No, on je krug jedinice. Aha, možda je krug nule čak. Dule Nedeljković isto do jaja živi. Ne znam da li pratiš njega na Instagramu. Znači, svi žive... Ne, naravno. Svi žive super u krugu dvojke. A čekaj, zar on ne živi na Vračaru? E, ali znaš šta je jedna problem? Ako bi, ili na tragu si nečega, ali onda je fora što da ako bi se svi doseli u krug dvojke, ne bi smo stali svi, mora bi se srušiti kompletan krug dvojke i se dignu soliteri. I to onda ne bi više bio krug dvojke, onda bi to bio, bili bi blokovi. Tu si u pravu, ali ajde onda da ipak idemo na ovu... Razradit ćemo do sledećeg podcasta možemo ideju. Možemo malo da raširimo krug dvojke. Da idemo na tu kao manje uzbudljivu, ali logičniju varijantu. Ja živim na obodu. Bude Mirjevo u krugu dvojke, ajde. Ono. Dobre, zamisli da se u Mirjevu živi kao u krugu dvojke, pa svi bi bili ono, nogama u dupe bi se šutirali od sreće. U Mirjevu. Kako će Viktor dobiti batine kad napusti krug dvojke? Šta? Ugaze ga na Vračaru. Ja pričam samo o kvalitetu života. Pričam samo o kvalitetu. I bolje ljudi, pametniji. Ja te potpuno razumijem. Ja da sam imala para kao što nisam, ja bi živjela u krugu dvojke. Zato što se tu najbolje živi. To je sve što hoću da kažem. Ali zato treba da se boriš da proširiš krug dvojke, da uhvati a tebe. A to ti investicije. Ti čim se doseliš, tu dobiješ više para automatski. Ja vidiš, ja suptilno na tome radim. Kako sam udala diskretno ideju da malo raširimo krug dvojke, pa ne mora do Mirjeva, nek zahvati ovo kod mene palilo. Samo sam teo, ljudi često pljuju to što smo bogati u krugu dvojke. Nije mi jasno smo taj... bogati, uspešni i lepi. Da se ponašaš kao pijeni milioner. Ne, kad nisam milioner, ali... Kad obučiš ovo košulju, poludiš to, prosto ide tako u paketu. Ja ne znam, ljudi, jesam ja jedini ovde normalan. Ne, jutro sam došao na posao jahtom. A čamac nisi teo da kupimo? Nego, kad smo kod bogatih ljudi, tomamo ona. E, ovo je bio dobar prelaz. To je dobar prelaz. Sa čamca? E, nije sa čamca, čamca komentarisuje struju. Jer je lud ko struja. Pa ajde, možemo i tako da kažemo. Struja je poskupila, je li to? Jeste, kaže, struja poskupljuje. Priča o tome kako struja poskupljuje svuda u Evropi. To, što? Pa ne znam, kao inflacije, kriza, sve to. I, i onda je rekao između ostalog... Struja je svuda poskupela, a kod nas nije... Ne, ima li šta lepše kao sve poskupljuje, a vi to ne plaćate? I kao to je ono, životna deviza Toma Mone. U smislu kao... Neko to od ozgo pokriva tu razliku. I da, nema na čemu. Vučić iz svog džepa to kešira sve. Ali, znači, struja nije mnogo poskupila. Malo je poskupila, jel? Poskupila. Kod nas...
Poskupilo, ili nije uopšte? Pa sad, u poslednjih nekoliko meseci nije uopšte, pre toga jeste malo, a ali sad će kažu ona da hoće od 1. maja. Ali čekajte, on je ministar pre toga kao neki ono biznismen preduzetnik, kao on ne kapira da se te stvari pokrivi od nečeg, da to prosto nije tek tako ono. Ja, mislite da su on pravi lud ili je stvarno lud? Tema za razmišljanje. Ovo je sad dosta ozbiljno pitanje. Pa ne, a sad sam stvarno da slušam šta pričati, kao nemoguće da je toliko glup, mislim, da tako kaže kao... Sve je moguće. Pa, ali šta, on može da kaže šta god hoće, neće mu se ništa desiti. Pa upravo, zato i pitam da li onda farba ljude, zato što je mastermind ili zato što je, ne mogu da kažem retard, ali koja je reč? Upravo si rekla, ali ne moraš da. Oni su možda našli negde mnogo struje. Gde? Ja, pa, znaš kako, ima sad neka teorija. Peručac. Šta? Peručac, on da, je jezero. Da, Peručac, Zaovinsko jezero, ne znam koje je još akumulacijono jezero postoji. Što na Telegramu saznao tu teoriju? Nisam, to sam saznao dok sam bio na Zaovinskom jezeru. Dok sam krao struju. Nelegalno se prikačio na jezero. Iznajmiš gajbu i onda vrtiš. Uključio laptop na biciklu. Vozio nas je tamo jedan, kao, kako bih rekao, turistički vodič koji te vozi po jezeru i malo ti priča o lepotama Tare. I onda nam je rekao to kako je to akumulacijono jezero napravljeno nekad za vreme Tita, ta brana, i onda to koriste kao stvarno da se pravi struja. Koristili su i za vreme Tita, ali jako, jako retko. Znači, baš kad je neka užasno velika nestašica, oni uzmu i ispuste to jezero, ne znam ni ja do kog nivoa, napravi se struje koliko treba i onda posle opet puštaš, jeli. Sad ja objašnjam kako radi brana, nemam pojma. A pitaš nama, ja klijam glavom kao ne, da... Ne, ovo je bukvalno kefalica sad. Ja sve sad zamišljam tako kako si ti rekao, samo razmišljam crevo neko da dovezu do jezera kad ovo ispuste. Da... Reka, to je reka, crevo. Aha. Crevo je u stvari reka, aha, koju ti okay posle... Neki da fizičan gleda i ono puca sebi, ono bode oko pantentarom. Ili se otapaju se glečeri i napuni. Glečari sad. Pa na Tari, znaš, imaš čuvene glečere na Tari. Glečari po znacima navoda. Ne znam. Navodni glečeri. Allegedly. U aprilu, maju. E, i sad, okej, okay, za vreme Tita su to radili retko da se ne bi tu uzjebala priroda. Jer ne smeš to da radi često. Jer nisu ljudi dabrovi. Jeli, kao da naprave branu i da sad to... Da drndaju kako hoće. Kapiraš, da. Nije to da drndaš kako hoćeš. Tu nije nikad bilo jezero i bila je lepa priroda. I onda smo došli mi, napravili to što ne treba. Anyway, sad ovi uopšte ne poštuju prirodu. Ovi sad, što su na vlasti, samo rade ovo. Ovi drndaju. Ispuštaj i otapaj. Ovi drndaju za sve pare. A dabraju fazonu tebra i diskoveri. Ne mogu više, izginu svoj. I to se dešava na svim jezerima. Čekaj, znači, ja zamišljam kao oni kad reperi voze, oni automobila na hidrauliku. E, to. Se podužu, ispuste. Desilo da daš drobnjaku ili grčiću taj auto, ono. Šta je sad kao tim vodenim? Šta je sa kućom Olivera Mandića, pitaš, koja se nalazi na obodu Zaovinskog jezera? Šta je sa kućom Olivera Mandića, stvarno, da. Oliver Mandić, ne znam da li ste znali, imao na oboli Zaovinskog jezera tri kuće. Ovako ni Vučić ne naručuje pitanje. Bukvalno, gledam ga i ne mogu da veru kako me vozi. Sam sebi pita, sam odgovara. To je izgradio još za vreme nekih bivših. Ima tri kuće Oliver Mandić. Tri kuće istovetne. Za svaki album po jednu. Ne znam, zato što tu pod broj jedan ne smeš da napraviš kuću, zato što je odmah do jezera. Ne bi trebalo niko tu da ništa gradi. Pod broj dva, jedna kuća je ogromna. A ako nisi siguran, tri, on ima tri, tako. Ako nisi siguran, reci, navodno mi je rekao čovjek da ima tri kuće, ili to 100%? Ne, video sam ih. U tri kuće, rekao je, ovo je moja kuća i ovo je moja kuća. Video sam ih, ima baš onako do, kako bih rekao, jezera. Ali možda si video kuće, ali nisi video vlasnički list, tako da bi te ja savjetovao da svako kažeš navodno. Taj čovjek mi je rekao da su to kuće Olivera Mandića, ja nemam razloga da ne verujem tom čovjeku, kao što verujem svemu što piše u Telegram grupi. Da, kao vozi mi neki pijani lik na čamci, priča mi je. Nije, neki skroz kroz trezanlik. Dobro. Ajmo mi da kupimo kuću na reci. U svakom slučaju, ako to jezero bude nastavilo da se ispumpava i upumpava, brinem se da će njegove kuće na eroziji polako da upadnu u jezero. To klizište. E, ali... Da. Ali onda možda Oliver Mandić pređe u opoziciju, jer on je sad blizak i on sa ekipom, sa Pinka i sa Vučićem, mislim sa cijelom tom ekipom. Tako a ortak, da, njegov kuće, najbolji ortak, Željko Mitrović, je možda, već krenuo da pravi možda most. Možda ga pridobijem onda.
Ne znam, ovaj, tako da, eto, to, ne znam šta rade sa svom tom strujom. Tu se napravi mnogo struje, ali koliko sam shvatio, oni gomilu te struje prodaju negde. A da, ali problem je što mi istovremeno uvozimo struju. Da, mi uvozimo. Da bacamo silne pare na to, a ako mi pravimo struju, a ne znamo gde ide struja, gde je struje. To može bude kao ona priča sa robnim rezervama, što je bila priča kad je počeo rat u Ukrajini, kako mi imamo brašna, ono, opušteno, proizvodimo ono 10 puta više nego što nam treba, pa se onda pojavila, čini mi se, to je Nova ekonomija pisala, valjda, vest kako nema u robnim rezervama baš tog brašna da, više. Da. Da, neko je ukrao struju. Možemo da očekujemo Vučića. Neko je ovo radio. Ali znaš koje objašnjenje? Ako su robne rezerve na obodima tog jezera i onda kako se podiže nivo vode, upalo vodu. Ovo si sad malo nategnuto objašnjenje. Za razliku od svih ostalih priča i objašnjavanja kako nastaje struje. Ja tu brinem za ribe, ljudi. Možda su robne rezerve u kućem Olivera Mandića. Sam se pojavi Vučić koji drži sliku, ono, evo, vidite ovde struju na ovoj slici. Dobro, ne vidite, pošto se struja ne vidi, ali verujte ali, mi na reč. Zamislite struje. Ne, čekajte, Toma Mona više nije ministar, znači nema razloga za brigu. Mala briga. Ima briga, ovaj, postoji razlog za brigu sve dok ne vidimo sastav nove vlade. Možda bude premijer. Mislim, najbolje što može da nam se desi sa njim je da ga pošalju u neku zemlju za ambasador. Ili vi mislite da... A ne možemo da su, izvinite prekjer, ne možemo da uzmemo za sve ludake u vladi da će da odu kao ambasadori. Ne, čekaj, ja... Vulina tipujemo, nek vode on dosta. Pa to je najbolja moguća stvar koju možda uradiš da ih oteraš iz zemlje. Ne bi se složio. Znači, ja još uvek nisam prežalio što Marka Đurića nemamo više u zemlji. Mi koji se bavimo ovim poslom, nama su potrebni ljudi poput Marka Đurića, Tome Mone, ja i Kebaru nisam još prežalio. Dobro, ti gledaš naš sebične interese da, gledam. Ja gledam ovaj interes naše nacije, nećemo da opstanemo sa tim likovima. Ali ti shvataš da oni njih štancuju, mislim, no, to sigurno će doći novi Toma Mona, sigurno će se pojaviti novi Vulin, novi Kebara. E, ali da, ali problem je sa ovom SNS genetikom, nije genetikom, nego kloniranjem, kako to da nazovem, što njihovi klonovi svaki je gluplji od prethodnog. Pa jeste, zato što krenu od Fellera i onda svaki klonovi obično bi trebalo da budu ono kao identični, a ovi su sve gori i gori. Mislim da je najveći problem u svemu tome što ih šaljemo u zemlje koje imaju nuklearno naoružanje. Da, možda da ih šaljamo neki bezopasni. Ne treba kao, možeš da napraviš neki gaf sa lupom sada, ko nema, Rumunijom. Šta ne... misliš? Ali... Da, ja sam se brinuo ovo sad skoro kad je Marko Đurić bio u Beloj kući, čini mi se, susreo pa, se sa Bajdenom, znam, kao je... slati njegu u Belu kuću. Pa ne ono, treba. Nije zašto? Baš bezbedno, da. Zašto? Ja verujem da je on, kako bih rekao, može da bude normalan, ali zašto rizikovati? Videli smo dosta... Da, trebalo ga pošalju u Zanzibar. Neku ljudi, zemlju. Ja stvarno moram kažem da je Marko Đurić Einstein za Tomu Monu i za tu ekipu, tako da mislim da ako ovi, ako Kebaru pošaljem u Belu kuću ili negde, to je problem. I Vulina šaljem u Kinu. Kina isto ima nuklearno naoružanje. Ne treba to raditi. Ajde samo to, nego što može da nam upropasti i kupovinu sa AliExpressa. Što još možda govore od svega. E, baš je prava tragedija što je poskupio shipping. E, jeste, da. Moramo o tome jednom da pričamo, stvarno. Mm. Mislim, kad vidim ono $39 shipping na nešto od $2, stvarno... Da. Nego, Matije, šta radiš ti? Šta evo, ništa, nego možeš ti ponestem tih metalskih majica ako ne budeš mogao da ih... Pokušavam da nađem prelaz na sledeću temu, pošto vidim da smo... Ako budete koristili sistem 3 koverte, možda vam shipping ne bude bio mnogo skupo. Bravo. E, wow. Jeste ljudi ispratili priču, svaka čast. Hoće sad se divimo 5 minuta ovom prelazu. Nema problema, možda. Zapamti ovo za terapiju. I zapet da se ja baš podržu ovom prelazu. Da, jeste ispratili, znači, svake godine, to kao da otprilike čak i gađa isti mesec. Da. Svake godine negde u proleće se pojavi vest o čoveku koji ima platu tipa 42.000. Ili uvek ista plata? Ja mislim da je tu negde uvek ono kao 40. Zavisi od inflacije. Zanimljivo je samo da je čovek uvek ima 31 godinu. Da, ne stari, to je bitno. Već petu godinu čovek ima 31 godinu. Pa to je neki novi čovek. Kao SNS akademija. Ovaj možda neki, baš da. U tim godinama otkrivaš taj sistem. Tačno. To je ili je to kao računaju da je dovoljan broj godina koji prođe između tih članaka, da ljudi zaborave da je već bio članak. Da, a ukratko priče, ako neko kojim slučajem nije ispratio... Ako neko ne zna za tri koverte. Da, dakle, priče je kako čovjek ima platu 42.000 i kako on sistemom tri koverte uspeva da ono živi bolje od svih nas zajedno. I da uštedi 1000 evra. Uštedi pare, letuje, zimuje, ono, putuje gde god hoće. Ima za porodicu. Da.
ali stvari u tome što je kao čak i u, da se završi tekst na tome, to bi bilo isto onako sumnjivo, dosta i bizarno, ali onda i u tekstu imaš twist, gde saznaš da on ide ko ćale ti keve svaki dan na ručak. Ma ili lik je grebator najstrašniji. Da se, lik se grebe od svih koje zna od prilike. Ne plaća gajbu, jede ko ćale ti keve, uzima njih flaše da, vide. Da, ćale i keve mu plaću račune, tipa i tako nešto, i kao ovaj, u sve to ono, grebanje i ono, ovaj, žicanje okolo, on kao uštedi te pare. Ali znači da nije tajno u tri koverte, nego tome da budeš baš grebator najstrašniji. Da, to je kao oni ljudi što kao prestanu da puše da bi uštedili kinto, jer mnogo daju na cigarete i onda kao sedneš uveče s njima na piće, onda uzimaju sve vreme od tebe. Pa da. Ja sam upoznao, pa mislim... To je okay. Sistem tri cigare. Sistem tri cigare, da. Tri je sri. Ali da, zanimljivo što mediji sve vreme taj tekst tretiraju kao ozbiljan, ono, u fazonu, objavljuju ga iz godinu u godinu kao ozbiljan tekst kako ti možda uštediš pare. I malo te šejmuju, zašto ti ne živiš pa tako? Jeste, jer ja kad sam priput vidio to kao wow, i ja sam stvarno... Čekaj da vidim sa svojim životom. Ženo, gde su nam koverte? Ja sam štetočina da je nađem neke koverte i onda kao, pa čekaj, ovo nije neka tajna, samo treba da se grebeš i da nikad ništa ne platiš u kafiću, u restoranu i imaćeš pare. Ali to je, meni je to možda druga najbolja istraživačka priča. Najbolja istraživačka priča, ne znam da se sećate, pre nekoliko godine Kurir imao vest sa sve fotopričom kako nas mešnice kradu. Mm-hmm. I onda su imali istraživačku. Istraživačku priču gde da, fotoreporter ono... slika novinarku. Baš je reporterski urađeno. Jeste, znači ti je ovako, znaš što pričali savjeta? Ne. To je genijalno bilo potpuno. Znači, oni su otkrili ono toplu vodu da mešnici imaju neku proviziju. Znači, ti uzmeš 100 evra u evrima i ti kupiš dinare, dobiješ 11.000 koliko već. I 800, na primjer. I 800, recimo. E, onda sa tim parama kad kupiš evre, e, nije više 100 evra, nego 98. Uđeš u istu menjačnicu. Da. Onda... Zamaniš... Uđeš u drugu menjačnicu. Prodaš to i ti nakon tipa 10 transakcije više nećeš imati 100 evra nego 90. A to je sve u roku od sat vremena. A zamisli... Četiri puta su ušli u menjačnicu i zamenili prvo dinare u evre, evre u dinare. A zamisli tek koliko bi se šokirali da su nastavili to da rade i ostali bi bez evra i dinara ono, na kraju. Da li možeš ikad da ostaneš bez para? Verovatno možeš, ono, i ovaj, ako si jako uporan, bi bilo u šoku, da. Pa ne, ali ako čekaj, si baš dobro, ovo je sad filozofsko pitanje. Znaš, jer uvek... Ako si u krugu dvojke, onda si uvek bogat. Onda ne možeš, da. To je ono što je želeo da čuje. Ne, a koliko vama para treba da preživite? Mislim, sistemom koji god koristite. Tri koverte. A? Pa ne, zajebano je, zato što 42.000 dinara moraš baš nekako da razmisliš kako ćeš da s tim preživiš. Ali to je jako nefer prema ljudima koji stvarno imaju platu od 42.000, što stvarno njih šejmuješ, jer da. Ispadne kao, evo, ti moronu nisi uspeo da uštediš ovog meseca, ali evo ide na skijanje upravo. Ali sve je nekako skupo. Pa jest. Samo šta treba da radiš? Treba da ne kupuješ neke stvari. Mene zanima sledeće godine kad taj tekst ponovo izađe o čoveku s tri koverte, da će i dalje imati 42.000, će zbog inflacije biti 45.000 plata. Aha, pa da, sigurno i oni vode računa da ne ispadne baš potpuno providno. I ima 32 godine sada. Da, i nije sada. Baš realno toliko, da. Da, mora da bude realno. Mora bude realno. Kod našeg novinarstva je najvažnije bude realno. Stvarno, ja bih čak i više cenio da oni ponavljaju taj tekst, ali da ti stvarno imaš ono neke konkretne ono, savete kako da uštediš. Mislim, često i ti tekstovi budu besmisleni, ali okej, kao imaš dobru nameru, makar da kažeš ljudima, je, možda možete i ovako malo da uštedite para. Ako provalite kom plaćate internet. Da, ali ovo se na to svodi kao. Da, da. Tako možeš verovatno da užickaš ceo život, da provedeš bez dinara, ono. Pa možeš, da. Mene interesuje samo, nigde nisu naveli koliko roditelji od tog izmišljenog lika imaju platu. Znaš, kao oni, ljudi, jadni, moraju da kuvaju iza njega. Da. Moraju da ne ako znam se ja... Ako se sećamo nešto i o devojke se žicka za neke ma, stvari. Ma meni te priče ne vjeruju. Znaš potpuno... ni priče kao stigli su momak i devojka do Japana sa 14 evra. Ajde bre, kako si stigli? Ono... Pa da, a opet su se nekako grebali. Ma grebeš se bre, pa ajde. Mm. Da. Pa suština je u stvari da, nisu oni stigli sa 14 evra do Japana, nego su sa svojih 14 evra stigli do tamo, ali su koristili tuđe evra. Subvencije. Tako da to nije baš najtačnije. A na primjer, oni su vjerovatno su stopirali u nekom... Lupio sam, nije 14 evra, ali imaš te priče. Ima ono, tih... Da, sa 100 evra si stigao do Kine, do Mongolije, ne znam. To znači da ako su stopirali usput, oni nikom nisu platili malo, kao niti pitali nisu nekoga, ej, ajde malo da se učipimo za benzin, što je okej, da. Bla, bla, kara, ne. Da, i zbog takvih sutradan neko od nas kad bude stopirao do Mongolije, neće mu stati. Nego ću morati tražim bla, bla, kar do Mongolije da platimo. Da. E,
drugari, ili putuje sutra neko iz Beograda do Mongolije? Na BlaBlaCar pretraže ono Mongolija. Ulan Bator. Jel može pas? Mongolija mire sutra između 14 i 15. Jel može Žoza? A ja to uvek moram da pitam sad na BlaBlaCar. pojavio se zanimljiv video. Ti si negde našao neki video zanimljiv. Da, zapravo ja sam video na internetu su ljudi to negde iskopali. I u sad, Telegram grupa. Da, možda neka Telegram grupa, ali odmah da se ogradimo, nismo sigurni, znači da li je svež video, da li je sad vezano za uskršnje i to. I jedino što sam ja vidio informaciju da je to Obrenovac ili okolina Obrenovca, gde sveštenik drži neku liturgiju, čini mi se, i sad tu oko njega su, kako sam posle iz priče drugih ljudi video, neki bajkeri bili su na toj liturgiji. Ovi ruski bajkeri možda. Možda čak i ruski. Noćni vukovi, the da. Night Wolves, da. Na ruskom samo. Nije isključeno. Uglavnom, ovaj sveštenik je onda pričao o tome kako treba biti, to jest ne znam kontekst, ali on je pričao kako treba biti umeren kad nekog ono treba da prebiješ. Mm-hmm. U smislu prebi ga, ali nemoj da ga ubiješ i da, moraš da imaš neku meru da to ako treba da bude vaspitno. Da, uvek ili samo na Uskrs? Uvek, da, mislim da to važi uvek. Da, on kao neku ono, životnu filozofiju, pa sad na temu tuča. Ali to je zanimljivo, često sveštenici pričaju da treba budeš umeren u jelu i piću u tokom praznika i kao on je počeo u tom duhu. Čak i neumerenost je greh, ono, pohlepa. U svemu i treba biti, da. Pa i u ovome. Da, kaže, evo, početak samo njegove rečenice, kaže, ako nekog treba da izudaramo, da se pošteno dogovorimo da ga izudaramo, ali ne da ga ubijemo u toj meri da ga previše povredimo. A čekaj, to je, u startu je koncept nas nekoliko bijemo jednog čovjeka. Da. To je u startu, ajmo nas... Malo nije hrišćanski, da. Publiku, ajmo tačno... nas sedmorica da se dogovorimo da ovog lika ne bijemo baš previše. I da ga ne bijemo svi. Kao petorica. Nego neparni. Da. Svaki drugi da ga bije. Vidiš, tu filozofiju biste i vi mogli da primenite, ne da me prebijete, nego da me zezate. I onda da se dogovorite, da me ne zezate svi u isto vrijeme. Aha, misliš da se pošteno dogovorimo pošteno da te zezamo? Pošteno da se dogovorimo i da me ne povredite previše. Da to bude onako vaspitno. Nego da ima mere. Ali moram ti kažem, mi se uvek dogovorimo, mi se kontrolišemo svaki put. Kao to je to. Mi smo bili na toj liturgiji i dogovorili smo se. Da, ne, ja moram da kažem, okej mi je to što je rekao pred ovim momcima koji su ga slušali, jer nekako je verovatno pročitao sobu, što bi se reklo. Prilagodio je sadržaj publici. Treba uvek gledati kao, ako ti dođu neke ono kao porodice s decom, pričaš nešto porodično. Kao DJ, gledaš ono u kom je raspoloženju publika ako i onda... Ako ti dođu bajkeri neki, kapiraš da su se nekad tukli. U smislu i da su nekog tukli. Ili da posle liturgije baš planirao nekog da izlome ko budalu i onda on namerno kaže da ih spreče tome. Pa da, on je mirotvorac zapravo. Da ih inspiriše da se dogovara. Ali da. Naravno kad bi rekao kao ajde nemojmo da se tučemo, to bi bilo besmisleno. Previše ambiciozno, da. Nikoga ne bi slušao. Nemoš to da tražiš, to je baš... Moraš da pridobiš. Real. Možda je on nekada pre nego što se zamonašio. Nije zamonašio. Nego, Sveštenicio. Za svešteničija. Okay. Sam rekao. Čovjek je filolog. Kako se kaže na norveškom? A, možda je pre nego što se za svešteničio, on bio bajker. Mm-hmm. I onda on zna. Pa to nije isključeno uopšte. Mislim, ima dosta ljudi koji su promenili... Naravno. I on zna da je nemoguće da se oni ne tuku. A kad već moraju, ajde da ti kažem kako da se tuče. Tako da hoćemo da kažemo, mnogi ljudi negativno gledaju na ovaj njegov govor. Mislim da je to greška. To je opet na Twitteru. Na Twitteru da, ali zapravo dobra kako je namera. Dobra je namera. Užas. Da, i sad vidiš što se desilo. Gomila ljudi je nekako se pajlapovalo, ne znam kako se kaže na srpskom, nagumilalo na tog sveštenika i sad njega cipelare. Aha. Verbalno. Ali treba umereno. Ne, potpuno neumereno. Nisu naučili ništa iz njegove besede. Ali kako se stvarno dogovori, evo, konkretna situacija, sad imaš nekoliko bajkera, hoće da ugaze nekog lika. Mora da bude nekog glas razuma u toj bajkerskoj. A kako se dogovori, ajde da ga bijemo, ali da ga, to, da li ga bije svaki drugi, da li ga udara svako sa 20% snage. Neko... I nema štangla u glavu. Da, ili ga bi u neki određeno vreme, a jedan ono mora da kaže, sad je dosta. Da, mora da bude neki glas razuma, da. Neki štab tu koji kontroliše da to sve... Naprimjer, možda da se izuju.
da ne bi tim jakim cipelama mogu šutirali u glavu, nego bosom nogom, to je poštenije. A ne može vidjeti. Kao bosa stopala na čoveka, odvratno. A ne, ajde da se skinu goli ko Pavle Grbić, pa da ne bi u goli. Bio peškirom ko Pavle Grbić, kad bi skinu peškirom. Ja kad bi bilo neko da krene stopalom na mene, ja bih rekla da ne ove, za obuje Martin Kono, izgazi me, samo nemoj stopalom. A, ti, a zato što ne, nemaš, ti si neki kao kontra food fetiša. Kontra Tarantino. Da. Sviđa mi se ova referenca. Pa ne, ne znam, ali sigurno postoji neki sistem, mislim, ne bi čovjek pričao uzalud. Na pamet. Na pamet, da. Da, slažem se. Tako da, eto, ovaj, pozdrav za sveštenika. Hoćeš da pozoveš i ti naše gledalce ako hoće da ugaze nekog da budu umereni? Pa naravno. Ja mislim da se to podrazumeva. Ili vi van kruga dvojke, ako hoćete da ugazite ovog čovjeka što vas je vređio, umereno. Ako hoćete da mu šaljete ove gole slike koje malo pretraži, da mu isto, šaljete, umereno. Samo budite umereni, znači kao Pavle. Nemojte da preterujete. Ne, treba biti umeren u svemu. Pa i u tuči. Pa i u tuči. I treba biti umeren i u podcastima. Ne, ja se kažem da jedino gde ne treba biti umeren je praćanje našeg podcasta i da je meni strava kad ljudi binđuju naš podcast. Jeste, ali mi treba budemo umereni i ne možemo u nedogled da pričamo sada. Treba da zaustavimo. Imamo materijala za 15 podcasta i to je to, ono, preslušat ćemo. Hoćeš da nam diskretno kaže da treba da završimo da sad ovu temu. Da, to okay. Pogrešava. I ovaj podcast završamo. I ovaj podcast da završamo. Bre. Ne završavamo, bre, sad podcast, idemo na relax temu. Da, ali ovaj video sad Kolegium, završavamo, da. Jeste, i sad odjavljamo podcast. Znači, samo to umeren je bila sve za ovu nedelju. Nastavite da gledate naš podcast, sledi relax i tema. Budite umereni. Jeste, i stavit ćemo ovde recimo taj neki sledeći video. Viktor, pokaži ti tu. Aha, a bit će tu još jedan. Ovako. I dođite u Šabac 30. U subotu. U subotu u 30. U i hvala svima što nas neumereno pratite i neumereno, ja bih rekao, podržavate na Patreonu. Jeste. Ono je prilično neumereno, 500 ljudi. Preko 500 pozovite ljudi. Pozovite još nekog da vidimo dokle možemo da doguramo. U toj neumerenosti. I neumereno nam se javljate na ulici Newsnet baci 5, uvek to kažem i super je. Da. Možete samo da kažete čao, ne morate ne, da ne, ne mora, Newsnet baci 5. Meni, znaš koliko ljudi me zaustavlja? I mene niko, znači užasno mi je krivo. Mene stalno. Hodi sa slušalicama, ne provaljuju da si to ti. Dođi malo u krug dvojke. Možda pa izgleda da izgleda su u krugu dvojke skupila sva naša publika. Nema para da dođe u krug dvojke, izgleda. Šta pričaš, ja sam na obodu kruga dvojke. Na obroncima. Na obroncima. Dobro, sljedeće, možda proširimo ovaj jednog dana. Ajde. Sljedeće srede, tačno podne, vidimo se. Ćao. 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 Pozdrav za sve iz kruga dvojke.